I vaše ministarstvo vam je večno zahvalno, baš kao i vaša Srbija. Kada dođe vreme da okončate svoje škole, vi koji budete želeli da svoju budućnost doživite u Ministarstvu unutrašnjih poslova, za vas će uvek biti posebno mesto. To smo stavili u zakon, da ne bude reč koja može da se prekrši, već zakon koji je važniji i viši od reči. Od sada, od ove zime, svako od vas ima pravo na 7 dana zimovanja u nekom od naših objekata sa pratiocem, a od idućeg leta svako od vas ima pravo na 7 dana letovanja u našem objektu na moru sa jednim od pratilaca. Ponosni smo na vas. Vi ste deca, oni koji su bili najbolji ili jesu najbolji među nama. Vi ste potomci onih koji nisu pitali ni za svoj život, ni za svoje zdravlje. Već su radili svoj posao i više od svog posla. Bili su tu za svoju zemlju i svoj narod. I tu su svakog dana. Bez primera vaših roditelja ni srpska policija ne bi bila to što danas jeste. Jer kada se rade najteži, najzahtevniji zadaci, setimo se naših poginulih, setimo se naših ranjenih i hoćemo da ličimo na njih. Hoćemo da budemo dostojni veličine njihove žrtve. Vi rastete u dobre ljude. I ne samo zato što ste imali velike očeve i velike majke, već zato što ste dobri ljudi. Vaša vrednost nije samo vaše poreklo. Vaša vrednost je vaša dobrota i vaša marljivost i vaša upornost i vaš rad. Hoću samo da kažem da brinemo, da nam je stalo do vas, da se sekiramo kada vam nešto nije dobro, da znamo kada nešto nije u školi kako treba, da smo tu da pomognemo. Vi ste ono najdraže, ono najlepše svakom čoveku, njegova porodica. A onaj zagrljaj koji vam je toliko falio i koji će faliti čitavog vašeg života, ne može da se nadoknadi. Ali zato smo tu da vam i na ovaj način pružimo taj zagrljaj. Da znate da ono što ne možemo da promenimo, bar možemo da ublažimo.